Za prvake i učenike mlađih razreda 3. septembra nastava počinje u 14 sati i 15 minuta u ekonomskoj školi, a za učenike od 5. do 8. razreda nastava je u tehničkoj školi u 14 i 15. Nažalost, ove školske godine, a možda i na radost, nećemo početi školsku godinu u našem objektu. Školsku godinu ćemo početi u objektima ekonomske i tehničke škole. Učenici mlađih razreda će nastavu imati u ekonomskoj školi, a učenici starijih razreda u zgradi tehničke škole. Sastanke u školi održavamo već od polovine avgusta. Stari deo škole je kompletno prazan, ostavili smo novu zgradu, ovu zgradu prema crkvi nije ispražnjena dok ne dođu izvođači radova da bi mogli da održavamo sastanke radne. Školska godina će početi na vreme i sve će proteći u najboljem redu. Ove godine u prvi razred upisana su 93 prvaka za koje će biti priređena svečanost u Domu kulture u ponedeljak u 13 sati i 15 minuta. Sledeće nedelje treba da počnu radovi na kompletnoj rekonstrukciji škole koji su vredni 1,5 miliona evra. U školi će biti urađena kompletna izolacija, kompletna elektroinstalacija, podovi novi će biti, krečenje, malterisanje, saniranje vodovoda i kanalizacije, kompletna nova mreža slabih struja, sve, praktično sve osim krova će biti urađeno i rok za završetak svih radova je 120 dana, ali nadamo se da ćemo možda i pre toga da se uselimo u našu školu, to jest u ovaj stari deo gde imamo 25 kabineta i učionica. Radove finansira Kancelarija za javno ulaganje Vlade Srbije. Produženi boravak dece kao i uprava škole biće u prostorijama saobraćajno-školskog centra na Keju, dok ne bude završena kompletna rekonstrukcija osnovne škole Sveti Sava.